Upoznajte Milicu Jokić iz drugog ugla. Moje detinjstvo nije bilo kao kod mojih vršnjaka. Prošetali smo s Kadarlijom. Što se tiče serenada i toga nema. Sve o ljubavi sa sinom Ivice Dačića. Ovaj nije toliko romantičan, ja sam više romantična. Šta je menjala na sebi? Završila sam kad sam imala intervenciju za, eto da kažem, nos. To sam operisala. Emisija Život bez filtera u nedelju u 12.15 na Blic televiziji.